Viđen ga svuda, kao kakvo sablasno prožimanje ili sve prisutno zlokobnost. Čujem korake, osjećam topao zadah iza za vratom i vidim obrise senke. Sanjam kako me želi, kako teži da utoli svoju glad u meni. Ali ja nisam lud, jednostavno nisam, ne mogu biti. Ne znam ni kako bih vam sve ovo prepričao. Jednostavno ne znam odakle da počnem. Znači, brate, ne verujem, kako možeš slušaš ovo? Ajde, ne znam. Ovo bre, nisam slušao, nisam makin u PMS-u. Gasi, bre. Te, bro, vidi sajt sa tvojim imenom. Smojim. Koji djav? Sprdaš, bre. Te, bro, vidi. Stranica sa mojim imenom i prezimenom. I na njoj samo belina. Prazan prostor na ekranu i ništa više. Zanimljivo. Ajmo do centra na Vops, pa sam još u mama. Misliš on? Pa eto. Do tada je sajt već bio prepun unosa. Ispostavilo se da obojica pijemo espresso sa mlekom, slušamo Pearl Jam i pišemo levom rukom. Naravno da sam upisao. Morao sam. Bilo je suviše sličnosti. Tako da me je neka vatrena znatiželja kopkala. Mislim, šta loše može da se desi? Gospodine, vaš kusur. O tome ti pričam. Stvarno je nekako čudno. Mislim, pisaju svirci u sinem i prošli suvod. Zavisli sad, molim te. Sad izlazimo na isto mesto. Wow, što mu ne pišeš, mislim? Delo je kao skroz gotivna priča, mislim, vjerojatno postoji neki kontakt na sajtu. Ma daj, delo ću ko neki ludak. Ma daj, možda je do jaja lik. Ajde, ajde! Hej, vidi, znam da možda zvuči čudno, ali ti i ja ne samo što se isto zovemo, i živimo u Negotinu. Nego imamo neke toliko velike sličnosti da mi sve ovo deluje nadrealno. Ako si za, mogli bismo nekada da zablejemo na kafi u Mokranjcu. Ili ako si više za neko pivo. U svakom slučaju ti se javi ako želiš. Pozdrav, Filip. Doduše, odgovora nije bilo. A postoji su prestali. Možda se čovjek uplašio i zbunio. Na kraju krajeva, što bi on meni verovao? Nešto nije valjalo. Nešto opasno nije valjalo. Sajt je nestao. Kao da ga nikada nije ni bilo. Pa, tek tako. No, u inboxu me čekala jedna poruka. Samo jedna prokleta rečenica. Našao sam.